i da u ovim zakonima su sadržana loša rešenja, ali to nije jedan od najvažnijih razloga. Druga dva glavna su razloga i mnogo su važnija od ovog prvoga, to su loši trendovi u oblasti sektora bezbednosti i načini na koji se ovi zakoni usvajaju. Kada kažem loši trendovi, tu pre svega mislim da ova, kad sam pomenuo loša rešenja koja su sadržana u ovim predlozima i nacrtima dokumenata, su znatno lošija u odnosu na postojeće. I mi zapravo se krećemo u rikverc, unazad, ne predstavljaju korak unapred. I zapravo urušavaju sve ono što je postignuto, mukotrpno postignuto i ostvareno do sada. Pored toga, primetan je trend rasta diskrecionih ovlašćenja onih koji upravljaju bezbednostnim institucijama, a to su danas uglavnom politički funkcioneri, što je dosta loše. Pored toga imamo i trend jačanja bezbednostne moći institucija sektora bezbednosti i to sve naravno na uštrb ljudskih prava. Pored toga postoji i zamagljivanje nadležnosti kod pojedinih institucija. Dakle, prethodno smo imali trend koji je išao u jednom drugom dobrom, pozitivnom smeru, a sad to sve ide unazad. Pored toga imamo i smanjenje transparentnosti rada institucija sektora bezbednosti. Kad smo već kod transparentnosti, tu dolazimo i do onog trećeg razloga za organizovanje ove rasprave, to su načini usvajanja ovih dokumenata. Verovatno svi već znate da se danas zakoni, predlozi zakona, izmene zakona zapravo usvajaju na veliko, na kilo. I da zapravo ne postoji dovoljno prostora za ozbiljnu javnu raspravu gde bi se sa različitih aspekata i detaljno sagledali svi predlozi izmena, odnosno novih rešenja. Pogotovo je to važnije jer sva ova rešenja, većina ovih rešenja se pokušavaju nekako proturiti kao neka sitna, beznačajna, u stvari su jako važna i zapravo, kao što sam rekao prethodno, vraćaju nas unazad. I sva ova velika zakonodavna aktivnost se dešava u senci dve jako velike teme koje dominiraju u javnom prostoru u Srbiji, a to je unutrašnji dijalog o Kosovu i izmene Ustava Srbije u oblasti pravosuđa, tako da i sve to što se dešava na tom zakonodavnom nivou zapravo deluje jako sitno i ne toliko značajno. I upravo to je razlog ovde da se danas nađemo i da razgovaramo i da skrenemo pažnju na ta rešenja i te trendove. Neretko se nastoji predstaviti da ove izmene, dopune zakona su zapravo, će nas staviti, ubrzati put Srbije ka članstvu u EU. Međutim, kad sagledamo sve ovo što sam rekao prethodno, dakle, loša rešenja, loše trendove, loše načine usvajanja, mi zapravo dolazimo do toga da sve to nas zapravo udaljava od Evropske unije, jer ovim rešenjima, načinima, trendovima zapravo se urušavaju institucije, smanjuje se stepen odgovornosti, njihov stepen vladavine prava, zaštite ljudskih prava i u krajnjoj instanci i stepen demokratije. Svi znamo da su stabilne institucije koje garantuju upravo ove vrednosti načela, vladavinu prava i demokratiju, jedan od glavnih kriterijuma, takozvanih političkih kopenhaških kriterijuma koji moraju sve zemlje koje žele da postanu članice EU da ispune. Otud mi ne samo što želimo ovim skupom da apelujemo ka domaćim donosiocima odluka da ne usvajaju ove izmene, dopune i nacrt zakona, već želimo da apelujemo donosioci odluka u EU da stave znatno veći naglasak upravo na ovim političkim kriterijima i mislimo da je dobar moment s obzirom da
za par dana, sledeće nedelje treba da bude usvojena strategija proširenja Evropske unije na Zapadnom Balkanu, da se tu to jasno naznači. Moj utisak da naši političari isključivo postupaju kada je nešto jasno nacrtano i ispisano. Ali da ja sad ne dužim i da ne širim temu, prelazimo sada na konkretne predloge zakona i rešenja koja su njima sadržana. Počinjemo sa dva predloga izmene i dopuna zakona o vojsci i odbrani. I o tome će govoriti moja koleginica Katarina Đokić. Izvoli, Katarina. Hvala. Pa, pošto bi bilo red da počnemo sa nečim pozitivnim ili pohvalnim, pohvalno je što je Ministarstvo odbrane prepoznalo da postoje potrebe za izmenama zakona o vojsci i odbrani. Međutim, ono što je problematično je što su predložene izmene koje apsolutno nisu potrebne i čak potencijalno mogu biti štetne. Ja ću se ovde osvrnuti na dve problematične izmene zakona o odbrani i o vojsci i na kraju ću se vratiti i na jednu propuštenu priliku. Za početak postavlja se pitanje zašto Ministarstvo odbrane uopšte predlaže ove izmene zakona. Ono je to obrazložilo potrebom za usklađivanjem zakona, odnosno za rešavanjem određenih problema koje je prepoznalo u praksi sprovođenje zakona i ono što je vrlo zanimljivo, potrebom za usklađivanjem zakonskih rešenja sa praktičnim iskustvima u primjeni zakona. E sad, ukoliko analiziramo predložene izmene, javlja se bojazan da je ovde zapravo reč o tome da se zakoni usklađuju sa onom praksom zbog koje su civilno društvo i nezavisni državni organi do sada upravo kritikovali Ministarstvo odbrane zbog protivzakonitog postupanja. Pa jedan takav primer je izmena zakona o vojsci koja se odnosi na poslove vojne policije i ovlašćenja ministra odbrane u ovom pogledu. Naime, predloženom izmenom, ukoliko se ona usvoji, bi se proširili poslovi vojne policije na obezbeđivanje lica i protivterorističku zaštitu van Ministarstva odbrane i Vojske Srbije, znači u civilnom domenu, i to po odluci ministra odbrane. Sad postoje ovde dve vrlo problematične stvari. Prvo, postavlja se pitanje šta vojna policija radi u civilnom domenu, kada već imamo civilne organe bezbednosti. Da, postoje slučajevi u kojima je propisano da vojna policija štiti civilna lica, reč je o ministru odbrane koji je civil, ali je ministar odbrane, o predsedniku države koji komanduje vojskom i o bivšim ministrima odbrane u određeni vremenski period i kasnije ukoliko za tim ima potrebe. Zašto bi vojna policija štitila bilo koja druga civilna lica? Nije jasno. S druge strane, ono što je posebno problematično su diskreciona ovlašćenja ministra odbrane u ovom pogledu. Znači, on bi donosio odluku o tome da vojna policija obavlja takve poslove, po kojim kriterijumima nije jasno i ukoliko se ovo dosledno bude sprovodilo, postoji rizik da se vojna policija na neki način koristi da štiti određena civilna lica koja možda uopšte ne bi trebalo da štiti, odnosno da se pojavi kao neka vrsta privatnog obezbeđenja koja svi mi ju zapravo plaćamo. Znači, to bi trebalo uzeti u obzir da ukoliko postoji neki problem u praksi, da je to problem koji se odnosi na koordinaciju odlučivanja o tome ko koga štiti, postoji Biro za koordinaciju službi bezbednosti koja daje preporuke ukoliko ima potrebe za zaštitom određenih lica, postoji Savet za nacionalnu bezbednost čiji je ministar odbrane član. I na kraju krajeva, ono gde bi trebalo tražiti neko unapređenje kako bi došlo do poboljšanja u praksi, to su propisi koji se tiču obezbeđenja, znači to uredba, odgovarajuća uredba na koju će se kasnije osvrnuti moj kolega Saša Đorđević. Ovaj problem se svakako neće rešiti ukoliko se jednostavno ministru odbrane daju široka ovlašćenja da određuje po sopstvenom nahođenju kako će koga štititi vojna policija i da pritom nema čak nikakvu obavezu, bar ne po zakonu, da se o tome konsultuje ili da obavesti svoje kolege iz civilnog sektora. Ono što je još gore, što se izmenama u ovom članu takođe ukida obaveza vojne policije da u slučaju primene svojih ovlašćenja civilnim licima
odmah pozove civilnu policiju i ta lica predane dalje postupanje. I sada, ukoliko malo pustimo maštine volju i razmišljamo o nekim najgorim mogućim scenarijima, ukoliko se ove izmene usvoji, ukoliko se ovaj zakon bude dosledno primenjivo, imamo opasnost da prosto vojna policija, štiteći neka nasumica odabrana civilna lica u civilnom sektoru, znači negde na ulici izvan vojnih objekata, primenjuje ovlašćenja na civilnim licima kojim se tu našla na putu i da pritom nema ni obavezu da ih dalje predaje civilnoj policiji. Prosto postavljaju se pitanja čemu je ovo i čemu ovo zapravo služi. Jedna druga izmena, u pitanju izmene zakona o odbrani, na prvi pogled možda deluje kao kozmetička, ali zapravo je potencijalno vrlo problematična. Reč je o preciziranju u koji podaci o sistemu odbrane su tajni podaci. Ovde se praktično nabrajaju vrste podataka koje bi trebalo, ako se ovo dosledno tumači, da budu a priori određeni stepenom tajnosti, a to su najrazličitiji mogući podaci, uključujući podatke o pokretnoj imovini Ministarstva odbrane Vojske Srbije, pa onda o svim merama, postupcima, saopštenjima i drugim aktima u oblasti odbrane zemlje. Sad, ukoliko se ovo opet izvede do kraja, znači reč je bukvalno o svim merama, postupcima, saopštenjima u radu Ministarstva odbrane. Sada se razumemo, mi ne sporimo potrebu, odnosno ne sporimo da postoje određeni podaci koji nastaju u radu sistema odbrane, čijim bi otkrivanjem nastala šteta po nacionalnu bezbednost. I naravno da je potrebno takve podatke štititi. Međutim, već postoji zakon o tajnosti podataka koji određuje proceduru označavanja podataka stepenom tajnosti, reči o konkretnim podacima i prosto kada se u nastanku tih podataka proceni da bi njihovo otkrivanje donelo veću štetu koja preteže nad pravom javnosti na obaveštenost. Ukoliko ovako široko definišemo koje sve vrste podataka, ne konkretni podaci, nego vrste podataka treba da se označe stepenom tajnosti, možemo doći u situaciju da prosto bilo kakvo raspitivanje o radu Ministarstva odbrane postane tabu. I tu se vraćamo zapravo u jednu situaciju, Predrag je govorio o političkim kriterijumima, između ostalog tu je važna i demokratska kontrola sektora bezbednosti i imam utisak da se sada vraćamo u situaciju iz 2000-te kada opet moramo da objašnjavamo šta je demokratska kontrola i zašto je ona važna i da ona zapravo ne dovodi do urušavanja sposobnosti sektora bezbednosti, organa sektora bezbednosti, već na neki način može to i da spreči. Naime, ukoliko donosioci odluka imaju široke diskreciono ovlašćenje, ukoliko rade na netransparentan način, znači donose te odluke u mraku, da tako kažem, dok niko ne gleda i nikome ne polažu računa o tome, naravno da postoji veliki prostor za zloupotrebu. I takva zloupotreba može dovesti do urušavanja upravo sposobnosti institucija sektora bezbednosti, što u krajnjoj liniji čini da svaki najmanji bezbednostni rizik po Srbiju, po bezbednost zemlji i po bezbednost građana postane ozbiljna pretnja. U tom smislu zapravo demokratska kontrola je veoma važna. E sad da se vratimo možda na tehnički aspekt zaštite tajnih podataka, ono što je moguće razumeti da Ministarstvo odbrane postoji neka bojazan kako što bolje sprovesti zaštitu tajnih podataka. BCVP je pre 3 godine objavio rezultate jednog istraživanja o rizicima od korupcije u sektoru odbrane, gde je između ostalog uočen problem neselektivnog dodeljivanja stepena tajnosti različitim dokumentima, što nije nužno rezultat nečije loše namere ili potrebe se nešto baš sakrije, koliko nedovoljne obučenosti službenika, odnosno lica koje rade u Ministarstvu odbrane i Vojsci Srbije. U tom smislu, unapređenje zaštite tajnosti podataka se neće toliko dobiti time što ćemo sada rešiti da sve označimo stepenom tajnosti, koliko boljom obukom i eventualno jasnim procedurama ukoliko za tim ima potrebe. Na kraju možda bih pomenula i jednu informaciju iz jedne druge zemlje. Baš ovih dana dok mi razgovaramo o ovome, Francuska je najavila reformu sistema tajnosti i podataka gde planira da ukine najniži stepen tajnosti kako bi smanjila inflaciju nepotrebno tajnih podataka i time pojednostavila, ne samo pojednostavila saradnju sa partnerima u Evropskoj uniji i NATO,
već i omogućila svrsishodniju upotrebu resursa za zaštitu onih podataka sa većim stepenom tajnosti, čije bi otkrivanje dovelo do mnogo veće štete. I onda se postavlja pitanje, ok, ukoliko jedna ekonomski mnogo snažnija zemlja tako razmišlja, da li Srbija zaista može da implementira ovakvu jednu promenu zakona, odnosno potencijalno štiti toliko veliki broj tajnih podataka koji bi mogao da nastaje u budućnosti. Ovom prilikom bih se osvrnula i na jednu propuštenu priliku. Bilo je više propuštenih prilika kada je reč o izmeni zakona o odbrani i zakona o vojsci. Jedna od najvažnijih je potreba za ukidanjem članova 71, 71a koje se odnose na naučno-istraživačku delatnost o značaju za odbranu. Da se podsjetimo, početkom prošle godine je bila u proceduri uredba o naučno-istraživačkoj delatnosti od značaja za odbranu, koja je izazvala ovako priličan revolt među i naučnom zajednicom i u civilnom društvu, ne bez razloga, jer prosto način na koji ona definisala šta je naučno-istraživačka delatnost od značaja za odbranu je bila takva da je to bukvalno zahtevalo da sva moguća naučna istraživanja spadaju u ovu kategoriju najrazličitijim disciplinama. I u skladu sa zahtevima ovih članova zakona postojala bi obaveza da svi naučni instituti, think tankovi i tako dalje, uključujući na kraju krajeva i privatne firme koje rade recimo istraživanje javnog mnjenja, traže dozvolu od Ministarstva odbrane ukoliko svoje istraživanja rade u saradnji sa stranim partnerima ili ukoliko dobijaju grantove iz stranih izvora. E sad, uzimajući obzir da je u Srbiji sve manje novca za nauku i da je nauka sve više upućena, na primjer, na evropske fondove, to bi značilo da bi se javio veliki broj projekata koji bi morali da, kako kažem, čekaju da dobiju odobrenje od Ministarstva odbrane i koji bi naknadno imali obavezu da sve svoje podatke dostavljaju Ministarstvu odbrane, pa se čak i postavlja pitanje, ok, da li bi Ministarstvo odbrane zaista imalo kapacitete da sve te zahteve obrađuje. U tom smislu, opet da se vratimo to, znači ne sporimo potrebu za kontraobaveštajnom zaštitom Ministarstva odbrane i Vojske Srbije, ne sporimo da je značajno odgovarajućim zakonodavnim postupcima obezbediti što kvalitetniju zaštitu kritične infrastrukture, ali način da se sve to obezbedi nije da se prosto napravi da je dodatna komplikacija ljudima koji žele da se bave naučno-istraživačkom delatnošću. To nije način. I u tom smislu apelujemo na izmene zakona koje bi vodile izbacivanju ovih članova kao zastarelih i na kraju krajeva nepriličnih jednom demokratskom društvu. Dakle, da rezimiramo, da, ima potrebe za izmenama zakona o odbrani i zakona o vojsci, ali neke od ovih izmena o kojima sam govorila su zapravo potencijalno, ne samo da su nepotrebne, već potencijalno štetne, tako da se zaista nadamo i apelujemo na to da one ne budu zaista i usvojene. Hvala, Katarina, na ukazivanje pre svega na loše trendove koji se dešavaju u oblasti odbrane i vojske. Sada prelazimo na unutrašnje poslove, tačnije na izmene i dopune zakona o policiji. Ja ću vas podsjetiti da je zakon o policiji usvojen pre dve godine, a već sad imamo izmene i dopune tog zakona, ali ne da bi se ispravile nedostaci primene tog zakona koji su se pokazali u praksi, već zapravo da bi se vratili unazad. To je moj utisak, a ti ćeš bolje to da pojasniš, jer mnoga rešenja koje su sadržane u izmeni zakona o policiji zapravo predstavljaju poništavanje onih rezultata koji su ocenjeni upravo kao dobri u zakonu o policiji. Hvala, Peđa. Dobar dan svima. Pa, situacija je krajnje zanimljiva. Pre dve godine sedao sam na balkonu Narodne skupštine i slušao poslaničku raspravu oko zakona o policiji. Tada je ministar unutrašnjih poslova, kao i njegov tim koji je radio na izradi novog zakona o policiji, pričao o tome kako je ovaj zakon će uneti jedne veoma bitne poteze u reformi policije u Srbiji, kako će policija konačno biti reformisana. I nakon cele te priče, nakon te rasprave koja je trajala sigurno jedno 3-4 dana u Narodnoj skupštini, mi dve godine, tačno dve godine nakon toga
imamo predlog da se izmeni i dopuni zakon o policiji. I onda se postavlja pitanje zašto je to tako, odnosno šta se desilo u prethodne dve godine da Ministarstvo unutrašnjih poslova, odnosno Vlada Republike Srbije, predloži izmene i dopuna zakona o policiji. Iako ovaj dokument ima neke dobre stvari, nekako prevladavaju, znači, oni loši elementi predloga izmena i dopuna zakona o policiji, zbog čega je predlog Beogradskog centra bezbednostnu politiku da poslanici ne bi trebalo da usvoje ovaj predlog koji je već od novembra, čini mi se, u skupštinskoj proceduri, i u samom dokumentu koji ste mogli da nađete tamo ispred sale postoji niz razloga zbog čega je tako, ali zašto poslanici ne bi trebalo da usvoje ovaj predlog izmene i dopune zakona, ja ću napomenuti tri neka glavna razloga. Prvi razlog jeste da se proširuju izuzeci od zapošljavanja u Ministarstvu unutrašnjih poslova putem konkursa. Drugi razlog jeste da se neopravdano proširuje dijapazon lica nad kojima je moguće izvršiti bezbednostnu proveru. I treći razlog jeste da policija i dalje nije funkcionalno podređena, odnosno subordinara javnom tužiocu u krivičnom postupku. I ova treća zamerka je veoma i možda i najvažnija s obzirom na celokupan proces i evropskih integracija, ali i samih efekata borbe protiv korupcije organizovanog kriminala. Pa da krenemo od početka. Znači, od 2014. godine, kada je sama ideja i kada je prvi nacrt zakona o policiji dospeo o javnost, priča se da je glavna reformska stvar u celokupnom tom procesu reforme policije upravljanje ljudskim resursima i da će se svi radnici, budući radnici Ministarstva unutrašnjih poslova, isključivo zapošljavati putem konkursa, što je i 2016. godine i usvojeno samom zakonom, i to smo nekoliko puta je Beogradski centar za bezbednostnu politiku to i pohvalio. Međutim, ovaj predlog izmene i dopune zakona o policiji uvodi jednu sasvim čudnu novu odredbu, gde se kaže da je, evo citiram, kao dodatni izuzetak od zapošljavanja bez konkursa, znači sada se uvodi mogućnost da se u Ministarstvu unutrašnjih poslova zaposli neko bez konkursa, se uvodi mogućnost ako se aktom o sistematizaciji predvidi da za određena mesta neće biti sproveden konkurs. Sada, šta je ovde problematično? Prva stvar je problematična da je ovaj akt o sistematizaciji radnih mesta poverljiv dokument, znači ima određen stepen tajnosti, i ovaj dokument usvaja ministar unutrašnjih poslova. To istovremeno znači da će on odlučivati koje osobe u Ministarstvu unutrašnjih poslova mogu da zasnuju znači radni odnos van redovnog postupka, odnosno konkursa. I u samom obrazloženju, znači na kraju, znači samog ovog predloga izmene i dopune zakona o policiji nisu dodatno obrazloženi zašto se usvaja ova nova odredba. Naša preporuka jeste da se briše, znači, ova odredba predloga izmene i dopune zakona o policiji. Druga stvar jeste da se proširuje obim osoba koji mogu biti subjekti bezbednosne provere na lica koja stanuju, rade ili borave po drugom osnovu u neposrednom okruženju lica koja se bezbednosno štite. I sad ovde imamo nekoliko dilema. Prva dilema jeste terminološke prirode. Znači, koja su to lica koja se bezbednosno štite? Ako se pogleda važeći zakon o policiji, jedna od osnovnih uloga, znači, policije u Srbiji jeste da štiti bezbednost građana. Tako da se ovde postavlja pitanje da Ministarstvo unutrašnjih poslova, odnosno policijski službenici, mogu da bezbednostno proveravaju bilo koga hoće u Srbiji, ako, na primjer, neko želi da se zaposli u Ministarstvu unutrašnjih poslova ili želi da bude privatni detektiv ili da radi kao privatno obezbeđenje. E sada, ovde se, mislim, naša pretpostavka jeste da se mislilo na lica koja su pod bezbednostnom zaštitom. Znači, na osnovu uredbe, znači, vlade iz 2010. koja je kasnije dopunjena i 2013. Godine, postoji tačna lista koja su ta lica koja mogu da se
bezbednosno zaštite, znači to su predsednik vlade, ministri, direktor policije i direktori bezbednostnih službi u Srbiji. Međutim, u toj samoj uredbi postoji jedna problematična odredba gde se kaže da Biro za koordinaciju službi bezbednosti, koji je u sadašnjem pravnom sistemu van bilo kakve demokratske kontrole, može da preporuči na osnovu procene ugroženosti da se neko lice bezbednostno zaštiti. I onda ponovo dolazimo, znači kao što znate, sadašnji šef biroa, koordinator službi bezbednosti je ministar unutrašnjih poslova, i ako on dobije znači neku procenu da je nečija bezbednost ugrožena, on može da preporuči organima koji se bave bezbednostnom zaštitom, a to su MUP i službe bezbednosti, da štite neko lice, što ponovo postavlja da je to veoma širok dijapazon ljudi koji mogu da budu pod bezbednostnom proverom. I na kraju još jedna veoma važna primetba oko samo ove bezbednostne provere jeste da lica nad kojima se vrši bezbednostna provera ne moraju da budu obaveštena o tome, što je veoma veliki propust. I u samoj ovoj oblasti postoji još jedan problem, znači u Ministarstvu unutrašnjih poslova postoji jedna, ajde da kažem po znacima navoda, veoma čudna služba za bezbednost i zaštitu podataka, i sada ona je dobila jedno novo ovlašćenje, a to ovlaštenje se tiče da ona, da ova služba, odnosno pripadnici ove službe, rade bezbednostnu proveru za pripadnike sektora unutrašnje kontrole Ministarstva unutrašnjih poslova, koji su zaduženi pre svega da spreče korupciju u policiji, ali i da jačaju integritet Ministarstva unutrašnjih poslova. I ovde se postavlja pitanje, znači u samom sektoru, unutrašnje kontrole treba da rade ljudi koji su bez ikakve, ajde kažem, nemaju nikakvu neku mrlju, znači u samom njihovom iskustvu, u samom njihovom policijskom radu, i dospeli su zbog svojih zasluga znači da rade u samom sektoru. Postavlja se pitanje zbog čega je Ministarstvo unutrašnjih poslova napravilo da služba koja je unutar i koja je direktno podređena ministru unutrašnjih poslova radi bezbednostnu proveru znači ovih lica. E sad, ono što je još zanimljivije jeste da bezbednostnu proveru ljudi koji rade u samoj toj službi radi posebna komisija čije članove bira ministar unutrašnjih poslova. I onda se ovde postavlja još jedno, i mi to već pričamo, ja ne znam koliko godina, da je ovo još jedan mehanizam koji utiče na samostalnost i nezavisnost u postupanju sektora unutrašnje kontrole, je jedan od osnovnih međunarodnih standarda, ukoliko se želi da se jača integritet policije, jeste da ovaj sektor, odnosno organizaciona jedinica koja se bavi unutrašnjom kontrolom policije, u potpunosti bude samostalna i van bilo kakvih političkih interesa. Međutim, ovde problematičnije još od toga jeste da sa ovakvom odredom Ministarstvo unutrašnjih poslova pokazuje neki stepen nepoverenja u ono što promovišu već nekoliko godina, to je karijerno napredovanje u samom MUP-u, i da će se svi na osnovu zasluga dospeti na svoju pravu poziciju. I treća zamjerka jeste da, i to je već, o tome smo pričali i kada je usvojen Zakon o policiji 2016. godine, da policiji dalje nije funkcionalno podređena javnom tužiocu u krivičnom postupku, znači i u predistražnom i istražnom postupku. Naprimjer, u važećem zakonu o policiji, znači policijski službenik može da primenjuje policijska ovlašćenja po sopstvenoj inicijativi, zatim po naređenju nadređenog starešine, naređenog službenika, po nalogu javnog tužioca ili nekog drugog nadležnog organa izdatom u skladu sa Zakonom o krivičnom postupku. I na ovaj način se nije otklonio rizik od uticaja nadređenih, pre svega u vođenju predistražnog i istražnog postupka, znači u okviru celokupnog krivičnog postupka. Jer se dešava u praksi da, na primjer, za jednu istragu
policijski službenik dobi dva različita naređenja. Znači, dobije naređenje, znači, jedno od, znači, svog nadređenog rukovodioca, a s druge strane dobije naređenje, znači, od javnog tužioca povodom same istrage. I onda je sam policijski službenik koji radi tu istragu i u dilemi sada čije naređenje da sluša. I ono što je sasvim normalno, i to smo u različitim razgovorima sa pripadnicima policije zaključili, da oni u najvećoj meri, s obzirom da su zaposleni u MUP-u, da slušaju pre svega naređenje svog nadređenog, odnosno rukovodioca, čime se, ovde samo napominjem da se ovde radi u onom delu koji se tiče predistražnog i istražnog postupka, znači ne tiču se nekih drugih poslova policije. I što je sasvim logično da oni slušaju naređenja, znači svog nadređenog. I još jedna stvar koja je problematična, i to smo videli, znači, u prethodnih nekoliko godina, da je kada, na primer, javno tužilaštvo pošalje zahtev ili nalog, znači, policiji da postupa, oni su dužni u roku od 24 časa da to urade. Međutim, ono što praksa pokazuje jeste da stanje nije toliko dobro, niti daleko od idealnog, jeste da, i to prema istraživanju Udruženja tužilaca Srbije, koji su na uzorku od 200 istraga iz 10 različitih tužilaštava u Srbiji, dobili da za polovinu istraga tužilac je morao da interveniše kako bi policija ispunila zahtev tužioca, što je apsolutno nije dobro, i da se na te zahteve, ponavljam, imamo rok od 24 časa, tužilaštvo čeka nekad i više od mesec do dva dana, nekad i ne dobije, znači, nikakav odgovor, pogotovo ako su osetljivi slučajevi, dok u 70% slučajeva nije pronađen ni jedan opravdan razlog zbog čega policija nije reagovala na zahtev javnog tužioca. Tako da, iako, znači, formalno pravno gledano, javno tužilaštvo, odnosno tužioci u Srbiji, vode krivičnu istragu, znači vode krivični postupak, i dalje oni nisu faktičkom stanju ti ljudi koji zaista sprovode istragu u praksi. Tako da je naša preporuka jeste da se na tom putu, i član 18 važećeg zakona o policiji, naša preporuka je da se tačno kaže da u predistražnom i istražnom postupku nalog javnog tužioca je obavezujući i policijski službenik mora da postupa isključivo prema tom nalogu, a ne prema nalogu nadređenog ili slično, pogotovo ako dođe do različitih naređenja. Takođe, u ovom predlogu zakona ima još nekih zanimljivih rešenja, ali jedno od rešenja jeste, koje je isto onako dosta problematično, jeste da direktor policije može biti postavljen na drugi uzastopni mandat, što na kraju nije toliko loše, ali ovde se postavlja pitanje na predlog ministra uz i vlade, ali ovde se postavlja pitanje da li će iza tog predloga da, na primer, neki direktor policije nastavi svoj mandat biti bilo kakvog obrazloženja, i da li će se to obrazloženje predstaviti ili Narodnoj skupštini ili javnosti, zbog čega je, na primer, neki direktor policije zaslužio da obnovi svoj mandat. Što se tiče zakona o bezbednosno informativnoj agenciji, tu ću biti veoma kratak. Tu se stanje ovim novim promenama jednostavno legalizalo se postojeće stanje, s obzirom da su došle promene u zakonu o policiji, a rad bezbednosno informativne agencije u tom pravnom okviru se veoma često povezuje sa radom policijskih službenika, i jednostavno da su te nove promene u zakonu koji reguliše rad bezbednosno informativne agencije još jedna propuštena prilika da se zaista uradi dobar zakon, jer, i to smo isto nekoliko puta ponovili, da je zakon o BIA najlošiji zakon koji reguliše rad nekog od aktera sektora bezbednosti. I ovde imate na ovom stolu, imate gomilu publikacije o tome u kom smeru bi trebalo da se zaokruži taj rad bezbednosno informativne agencije, ali očito da ne postoji odluka o tome i da mi imamo od demokratskih promena pa na ovamo niz propuštenih prilika. Eto, to je to. Hvala. Hvala, Saša. Čuli ste
glavne crne tačke, ja bih tako nazvao, tri, odnosno četiri predloga izmena i dopuna zakona. Sada prelazimo na jedan zakon koji može da se okarakteriše kao horizontalni, se tiče svih aktera sektora bezbednosti, ali najviše dotiče građane Srbije. Radi se o nacrtu zakona o zaštiti podataka o ličnosti i u poslednjih koliko mesec, dva dana imamo, ne mogu da kažem javnu raspravu, ali imamo stručnu raspravu i organizacije civilnog društva su poslale svoje komentare i sugestije kako da se unapredi ovaj nacrt zakona. Na čelu koordinacije svih tih komentara nalazila se Share fondacija, koja ne treba posebno isticati, se zalaže za zaštitu ličnih podataka ne samo u sajber prostoru, nego i šire. Jedan od glavnih obrazloženja zašto se je potrebno usvojiti novi zakon o zaštiti podataka o ličnosti je i taj da Srbija to treba da uskladi sa nekim EU direktivama i normama. Pa ja bih zamolio sad Đorđa Krivokapića da nam pojasni o čemu se to radi i koliko smo mi to sa ovim nacrtom zakona o zaštiti podataka usklađeni sa tim EU normama i standardima. Hvala lepo. I hvala prethodnim izlaganjima, meni jako drago da sam ovde i žao mi je što, jel, pričalo se dosta o propuštenim prilikama, s tim je donekle i završen prethodni deo. Žao mi je što ću ja pričati na malo apstraktnijem nivou i opštijem, jel teme kojima se bavimo u oblasti zaštite podataka o ličnosti su tek na početku, za razliku od ovih tema, gde se dosta stvari valja i jako lepo imati tako uske niše za pitanja i donekle možda reći neki fine tuning za razliku od ovog prostora koji tek treba se utemelji. O čemu se zapravo radi? Imamo trenutno proces reforme okvira zaštite privatnosti i zaštite podataka o ličnosti u Europskoj uniji. Taj proces je počeo 2012. godine, 2016. godine doneta je jedna uredba i jedna direktiva koje stupaju na snagu u toku maja ove godine. Znači, ostaje period od dve godine za implementaciju i početak primene. Ta uredba će važiti u svih 28 zemalja, to je takozvani GDPR, verovatno ste čuli taj famozan naziv, i ona zapravo preutemeljuje potpuno postojeći sistem zaštite podataka o ličnosti, ima ogroman uticaj pre svega na privredu i javni sektor, na ta dva sektora, i kažemo, jel, on će se kao jedan dokument primenjivati u 28 zemalja, bit će, zašto je jedan dokument, zašto je i to prvi put da je Evropska unija odlučila da jedno regulisanje jednog fundamentalnog prava podigne na nivo uredbe, na nivo jednog unificiranog dokumenta, čime je privatnošću i data poseban status u okviru evropskog prostora. Zašto? Zašto privatnost predstavlja s jedne strane fundamentalno pravo, a s druge strane i neki novi komoditi, neku novu robu, ima veliki uticaj na tržište digitalne ekonomije. Nažalost, pošto je ovakav skup, nećemo pričati o tržištu digitalne ekonomije, pričat ćemo pre svega o fundamentalnim pravima. I sada imamo drugi dokument. Drugi dokument je direktiva. Suština je da direktiva se primenjuje na obradu podataka o ličnosti od strane nadležnih organa u slučajima sprečavanja istrage, otkrivanja krivičnih dela, izvršenja krivičnih sankcija, uključujući sprečavanje i zaštitu javne i nacionalne bezbednosti. Zašto? Zašto javna i nacionalna bezbednost i ova pitanja predstavljaju nadležnost nacionalnih država i to se ne može regulisati jednim dokumentom. Gore nego mora svaka država zapravo da donese svoj zakon. Jer treba, postoje fleksibilnosti i to je pitanje ove evropskih ugovora. Što znači šta? Da svaka nacionalna država u okviru Evropske unije, 28 država, donosi poseban zakon koji dopunjuje primenu GDPR-a i poseban zakon kojim implementira direktivu. To se negde radi odvojeno, negde se radi zajednički u jednom zakonu, u zavisnosti od države do države. I pored toga, to znači, naročito u kontekstu direktive i njene implementacije, se menja desetine i desetine postojećih zakona.
odnosno svi oni zakoni koji sada regulišu pitanja prikupljanja obrade podataka od strane javnog sektora, a naročito obradu podataka od strane nadležnih organa u kontekstu ovih pitanja bezbednosti, se menjaju prateći taj regulatorni proces. E sad, gde smo mi u toj priči? Mi smo imali neku grupu koja je osnovana u toku 2013. godine, da do kraja 2013. godine predloži novi zakon. Verovali li ne, ta radna grupa uglavnom je sastavljena od ljudi i službi i to je nekako bio osjećaj. Oni su pisali, izneli su, rodili su jedan predlog zakona 2015. godine. Tada su organizacije civilnog društva, donekli poverenik i drugi akteri, reagovali jako i taj predlog je nekako nestao, rastočio se i više ga nikada nismo videli. 2017. godine situacija je urgentna, pitanje zaštite podataka o ličnosti je prioritet i radna grupa je oko 1. decembra izašla sa novim predlogom zakona posle brojnih pritisaka civilnog društva i, da kažemo, i privatnog sektora i tako dalje, da dođemo da imamo neku pravnu izvesnost, da imamo kako će biti novo rešenje. Ono što je novo rešenje i novi predlog doneo je jedan normativni akt u kome imamo implementaciju kako uredbe, tako i direktive, ali na vrlo specifičan način. Šta to znači? To znači da imamo zakon koji ima 89 članova, a u 59 članova imamo izuzetke od primene za sektor bezbednosti. A onda imamo 18 članova gde imamo samo pravila koje se primenjuju na sektor bezbednosti. I zapravo, tako da vam kažem, za neko ko uzme u ruke taj dokument, potpuno je nemoguće da se snađe šta se primenjuje, kada, u kom slučaju. E sad, šta je dobra vest? Dobra vest, jako dobra vest, je da naša radna grupa nije pokazala veliku kreativnost. Znači, nije pokušala da kreativnim tumačenjima prevoda evropskih dokumenata razvije neka nova rešenja i pribavi sebi nova prava, odnosno nama kao građanima unizi prava. Odnosno, ovo rešenje jeste sa aspekta prevoda tako da ima izuzetno visoku usklađenost sa evropskim rešenjem. Gde je problem? Problem je ono što smo svesni svega, da kada pričamo o transparentnosti, kada pričamo o vladavini prava i kada pričamo o zaštiti ljudskih prava u Republici Srbiji, mi u ovoj oblasti ne da nemamo tradiciju i garancije, nego baš imamo velike probleme. Ako se sećate, pre dve godine, par zgrada odavde je bila Agencija za privatizaciju, ona je okačila na internet neki fajl od 1,2 gigabajta gde su bili lični podaci 5.200.000 građana, praktično svih punoletnih građana u Republici Srbije. Poverenik je otvorio nadzor nad tim, agenciju su onda ubili, ona je nestala, krivac je ubijen i zakopan i puj pike ne važi, kao da se to nije desilo i nikakav epilog od strane države nemamo po tom pitanju. To oslikava odnos prema ovoj oblasti. A odnos prema ovoj oblasti u kontekstu službi bezbednosti oslikava jedna druga stvar. To je regulativa iz oblasti elektronskih komunikacija. To je pitanje pristupa zadržanim podacima. Jer kao što znate, bila je neka direktiva o zadržavanju podataka radi korišćenja opet za istrage i tako dalje, što znači da su svi telekomunikacioni operatori bili dužni da sve naše podatke o komunikacijama, internet saobraćaju, koga zovemo, kada i tako dalje, čuvaju određen vremenski period koji je kod nas godinu dana. Ta direktiva je igrom slučaja poništena od Evropskog suda pravde Evropske unije po osnovu toga što je prekomerno ugrožavala privatnost, ali i dalje ostala u nacionalnom pravu brojnih država, pa je ostala u našem nacionalnom pravu, i sada imamo te ogromne baze podataka o našim komunikacijama kod operatora mobilnih komunikacija, fiksne telefonije, interneta i tako dalje. Ono što je bila borba koju su započeli između ostalih
aktualni poverenik i bivši ombudsman i čitav niz organizacija civilnog društva, je bila borba da se ti podaci klasifikuju kao podaci o ličnosti, te da se službama, da kažemo, ograniči pristup tim podacima bez sudske odluke, što je u skladu sa našim ustavom, što je u skladu sa Evropskom konvencijom sa ljudskim pravima i tako dalje. Ta borba je nekako dobijena. I mi sad imamo regulatorni okvir savršen u toj oblasti. Ali šef fondacija godinama prati tu oblast i implementirali smo igrom slučaja u sve te zakone i određene mehanizme transparentnosti, tako da i sa transparentnošću smo dobri, ali na kraju finalni rezultat pokazuje da vamo imate nekih možda 10.000 ili 8.000 zahteva koji dolaze od suda da se dobiju podaci iz tih baza, koji su u skladu sa zakonom osnovani, to su zapravo oni slučajevi kada se podaci uzimaju da bi se koristili u nekom sudskom postupku, a sa druge strane imate neke direktne pristupe, gde policija, službe i tako dalje imaju direktan pristup ovim bazama i na godišnjem nivou kod Telenora koji to beleži je na nivou 300.000 pristupa. Znači, što se kaže kverija u bazu, znači zahteva u bazu da se izvuku podaci. Direktno od strane policije, tako dalje, a postoji i podaci utvrđeni od strane nadzora poverenika, da službe dobijaju te podatke sve da ih iskopiraju na dnevnom nivou kad se završi stvar. Tako da, o čemu pričamo ovde? Pričamo ovde da trenutno stanje, kako se mi borimo sa tim da dovedemo naše službe da poštuju standarde privatnosti i zaštite podataka o ličnosti, bez obzira što smo na normativnom nivou to sredili, na tehničkom i na praktičnom nivou smo jako loši. I sad ako imate zakon koji ima u 59 od 89 članova neke izuzetke, koji zapravo ne objašnjava na konzistentan način šta su obaveze službi i šta su prava građana u odnosu na njih i službi, policiji i svih ovih organa, onda imamo tek ogromnu neizvestnost u budućnosti kako će ovaj regulatorni okvir uopšte se postavi da legne i kako ćemo mi vršiti nadzor nad njim i koja će biti uloga poverenika i tako dalje. Tako da, neizvestnost je ogromna. Ono što su 15 organizacija civilnog društva zahtevalo da se ovi izuzeci izdvoje u posebnu glavu i da bude jasan ovaj deo koji je deo uredbe i ovaj deo koji je iz direktive. To moraju biti dva odvojena dela, ne isti, ne smeju se prepletati, jer imamo onda rizik i da pravila iz uredbe se neće dobro primeniti i ova pravila vamo, da se te dve stvari razdvoje, jer onog trenutka kada uđemo u EU, ovaj deo koji je iz uredbe će prestati da važi u nacionalnom okviru, a deo iz direktive će ostati da važi, pošto to je deo nacionalnog prava. I tek tada ćemo moći da krenemo da razvijemo sve ono ostalo što je potrebno kao kolektivno znanje i ekspertsko znanje da bi oni osnovni principi zaštite ljudskih prava i, da kažemo, ograničavanje ljudskih prava za ove potrebe bili u skladu sa principima proporcionalnosti i neophodnosti koji su osnovni principi za ograničavanje prava za privatnost. Sad, zašto je sve ovo bitno? Ovo je sve bitno, kao što sam rekao, zašto je za Evropu ovo bitno, zašto je ovo deo poglavlja 23. Zato što ako ne budemo ovaj deo uredili i dokazali da smo u mogućnosti da to sprovedemo, naš put ka Evropi će biti značajno ugrožen. Ovo je polje gde je trenutno fokus evropske i unutrašnje i spoljne politike, politike podataka su uz to. I znate i sami koji je problem sa Amerikom bio i koliko je palo sporazuma američkih, tako da nemojte da se iznenadite ako ovo pitanje na kraju dana bude jedno pitanje koje će kočiti naše korake nazad da budemo članica Evropske unije. Eto, imam još nešto, ali ostavit ćemo za pitanja. Hvala Đorđe što si nam pojasnio zašto zapravo nije dobro bukvalno prepisivati i primenjivati norme iz EU, nego je potrebno zapravo obratiti pažnju na domaći kontekst koji može značajno da utiče na to kako će se te norme primenjivati u državi. Često smo svedoci da se u regulisanju sektora bezbednosti zapravo pristupa na jedan parcijalni način i da se radi o jednom krpljenju
institucija bezbednosti i sektora bezbednosti. Beogradski centar za bezbednostnu politiku se u kontinuitetu zalaže za sistemska sveobuhvatna rešenja, ali mi nismo jedini koji se zalažu za to i dosta smo govorili o propuštenim prilikama da se neka dobra rešenja usvoje i da se na sveobuhvatni način uredi sektor bezbednosti. Između ostalog i ova rasprava o promeni Ustava, naše mišljenje da nije dobro da se to radi isključivo zato što to Evropska unija traži od nas i isključivo u oblasti pravosuđa, nego da nas treba menjati Ustav naspram potreba građana i države Srbije. To bi naravno podrazumevalo i sistemsko uređenje bezbednosti. Sa nama je Milan Lipovac koji se bavi ovom temom i on će nam nešto reći o tome na koji način urediti sveobuhvatno sektor i sistem bezbednosti. Dolazi iz Centra za primenjenu bezbednost. Zahvaljujem Peđa na ovako širem i lepom uvodu, zahvaljujem se organizatorima, zahvaljujem se i publici. Posebno mi je zadovoljstvo zašto sam ovde i danas, imajući u vidu na, pitao sam Peđu pre početka ove konferencije, odnosno ovog okruglog stola, koliko dugo se ranije Centar za civilno-vojne odnose, a danas Beogradski centar za bezbednostnu politiku bavi reformom sektora bezbednosti na različite načine, dakle preko 20 godina. Imajući u vidu sve rezultate, sve konferencije, sve seminare, tribine, okrugle stolove, zbornike radova, elaborate, preporuke praktične politike koje je ovaj centar dao vezano za reformu sektora bezbednosti, mogu i da se našalim da je u nekom smislu Srbija ipak lider u regionu, obzirom da ne postoji sličan centar u regionu tog tipa. Kada sam dolazio ovde, razmišljao sam onome što ću govoriti i planirao sam da pričam o načelima sektora bezbednosti. I prvo identifikujući ta načela, opisujući ih i njihovo tematizovanje na način da pojedina načela sektora bezbednosti se po prirodi stvari moraju naći u koliziji. Konkretno, načelo zakonitosti se često može naći u koliziji sa načelom efektivnosti, sa načelom potrebe pravovremenog ili brzog reagovanja. Takođe, načelo konspirativnosti, koje je jedno od ključnih načela sektora bezbednosti, prevashodno u onom delu koji se odnosi na njegov obaveštajni deo, često može biti u koliziji sa načelom transparentnosti, odnosno načelom javnosti u radu. Naravno da svakako podržavam inicijative koje su vezane za jačanje demokratske civilne kontrole, za kontrolu javnosti u radu elemenata sektora bezbednosti i uvažavajući svo znanje i kompetencije koje istraživači Beogradskog centra za bezbednostnu politiku imaju. Taj utisak je dodatno i pojačan ovim današnjim njihovim izlaganjem, pošto sam video koliko su se temeljno spremali za ovu današnju diskusiju koju ćemo, nadam se, kasnije priličiti. Ipak moram izraziti određenu rezervu, ipak razumem naravno i senzacionalistički ton koji nekako ima i ova današnja diskusija, prosto potreba je da se javnosti skrene pažnja na jedno važno pitanje, na ove inicijative koje su vezane za predloge izmene i dopune zakona, ali ipak ne mogu da se složim sa ocenom da ovakvi predlozi zakona urušavaju institucije, da urušavaju vladavinu prava, demokratiju, da se vraćamo na 2000. godine, da je zakon bio najgori zakon koji postoji i da stanje u sektoru bezbednosti ugrožava evropske, da kažemo evropske, ne kažemo euroatlantske, da kažemo EU integracije. Smatram da institucije u okviru sistema bezbednosti rade svoj posao sa manje ili više uspeha, koji nije utemljen samo na način na koji su njihova prava, obaveze, mere radnje i postupke koje primenjuju u svom radu propisane normativom.
nego i u širem kontekstu koji se odnosi i na kadrovske, finansijske i tehničke, ali i ambientalne okolnosti, obzirom da sektor bezbednosti ne funkcioniše u vakumu, nego u realnoj sredini, koja je opterećena i različitim problemima, i različitim bezbednostnim izazovima, i ukupnim ambijentom koji određuje aktuelni trenutak. Iako možda delujem mlađe, nažalost nisam toliko mlad, oko 10 godina sam radio u privatnom sektoru bezbednosti, 2 godine sam radio u vladinoj agenciji i oko 4-5, možda i 6 godina radim na univerzitetu gde predajem predmete koji su vezani za bezbednost i direktno vezani za sektor bezbednosti. I u tom smislu mogu reći da imam relativno dobar insajderski uvid kako sektor bezbednosti funkcioniše iznutra. U tom smislu, hteo bih da navedem nekoliko primera čime bi pojačao, dakle, i ove tvrdnje, ali ne dodatno razvodnjavajući celu priču, nego upravo sa željom da poentiram. Sjećam se jedne seminara koji nam je organizovao, dok sam radio u agenciji, koji nam je organizovala uprava za zajedničke poslove republičkih organa, a zajedno sa Agencijom za borbu protiv korupcije. I upravo koleginica iz Agencije za borbu protiv korupcije stala na ovom stanovištu i smatrala da u pogledu analize pravnih propisa u svakoj varijanti... Aha, izvinjam se. Kada postoji diskreciono ovlašćenje, da je to alarm za njih i da to povećava mogućnost koruptivnog ponašanja. Onda smo upravo mi na tom tragu, u onim delovima u kojima zakon po kojem posluje agencija nije u potpunosti regulisao postupanje, donosio je niz pravilnika, niz uredbi, niz odredbi, niz odluka i na neki način stvorili šumu propisa u kojoj smo se gušili i koje je usporavala i otežavala naš rad. Također mi pada na pamet i jedan set predavanja koje je organizovala jedna organizacija civilnog društva, ne ova, tema je bila vezana za etiku državnih službenika, sa naglaskom dakle, na integritet i na pitanje korupcije. E sad, šta je tu moj ključni utisak bio? Dakle, publika je bila uglavnom sastavljena od, znači po pravilu je bila sastavljena od ljudi koji su radili u različitim službama, najviše iz sektora bezbednosti, jer su oni po prirodi stvari upravo zainteresovani za to pitanje. I to su bili uglavnom ljudi koji su završili fakultete i imaju preko 10, 15 ili čak i 20 godina rada u službi. Šta je njima ponuđeno na tom kursu? Pa otprilike ovakav neki ton u kojem zakonska rješenja nisu dobra, u kojem se u tim službama praktično ništa ne radi, gde postoje velike mogućnosti za zloupotrebu, manipulaciju i tako dalje. A ono što su im ponudili jeste neke, kako bih rekao, uvodne lekcije sa predmeta na osnovnom nivou studija, gde su istraživači iz tog centra ili neki studenti, stažisti, postdiplomci im objašnjavali etimologiju reči korupcija, integritet i tako dalje. I vrlo brzo su polaznici izgubili interesovanje za taj kurs i prestali da dolaze. Dakle, šta je poenta? Ne bi trebalo, bez obzira što se ovo danas možemo složiti, da svakako postoje određeni nedostaci i u smislu kadrova, i u smislu njihovog znanja, i u smislu inoviranja njihovog znanja, i u smislu karijernog napredovanja. Dakle, apsolutno postoje zamjerke tog tipa. Ali a priori ne bi trebalo podcjenjivati državne službenike. U tom smislu navodim i primjer da konkretno postupajući po zakonu o vraćanju oduzete imovine, baš u pogledu smanjivanja mogućnosti za bilo kakvo koruptivno delovanje i koruptivno ponašanje, gde ne postoji diskreciono ovlašćenje, ali gde je prosto utvrđena jedan stepenik kontrole rešenja koje dolaze savjetnici koji postupaju po zahtjevima za restituciju, a gde se raspolaže dakle, sa imovinom koja vredi više miliona evra, smo mi u okviru agencije utvrdili nekoliko koraka. Pa dakle, da rešenja koja dolaze kod direktora na potpisivanje nije potpisivao samo koordinator tog sektora, nego i koordinator i direktor područne uprave i direktor sektora za koordinaciju, pa tek onda potpisivao generalni direktor agencije. Dakle, šta hoću da kažem? I sami državni službenici
su sposobni da prepoznaju nedostatke i da te nedostatke rešavaju upravo ovim propisima, odnosno ovim podzakonskim aktima i pravilnicima koji sami uređuju, odnosno sami donose. I hteo bih još samo da iskoristim priliku i da odgovorim Saši vezano za ovaj nedostatak koji se odnosi na predlog, odnosno izmenu i dopunu zakona o policiji, a u smislu pravilnika o sistematizaciji. Dakle, organ rukovođenja po pravilu donosi pravilnik o sistematizaciji, bez obzira da li reč o agenciji, da li reč o ministarstvu, dakle, to radi direktor, ukoliko je agencija, ukoliko je ministarstvo, to radi ministar, ukoliko je u pitanju privatna firma, to radi generalni direktor. A sad, da li je on javan ili tajan, odnosno da li se raspisuje javni konkurs, pa znate šta, na sva mesta, radna mesta koje su predviđena pravilnikom o sistematizaciji, ne možete ih popunjavati javno. Dakle, kako ćete vi raspisivati konkurs za saradnike službe, kako ćete vi raspisivati javni konkurs za agente islednike, odnosno prikrivene agente, dakle, prosto postoje određena radna mesta koja isključuju mogućnost takva vrsta javnog konkursa. Toliko od mene, nadam se da nisam prekoračio ovaj predviđen okvir od 10 minuta. Dakle, moj poenta za kraj jeste da, naravno, to istraživači iz Centra za bezbednostnu politiku odlično znaju, dakle, da sektor bezbednosti nije samo njegov pravni okvir i da reforme koje se preduzimaju u okviru sektora bezbednosti, a koje su naravno neophodne, poželjne i gde očekivano donose pozitivne promene, ne podrazumevaju samo izmene zakonskih i podzakonskih rešenja, ali sam prosto imao potrebu da zbog publike naglasim, dakle, da postoji ovi drugi elementi o kojima također moramo imati stavljati naglasak i imati u vidu. I u tom smislu je to možda inicirao nekog iz publike da u budućnosti, odnosno u nastavku ove konferencije postoji neko pitanje. Zahvaljujem. Hvala Milana što si ponovo naglasio značaj konteksta i kulture u kojima se zapravo odvijaju sve ove reforme, u kojima se pravne norme primenjuju. Tema jeste danas izmene zakonskog okvira, ali mi se dugi niz godina bavimo zapravo i kontekstom reforme sektora bezbednosti. Smatramo da to jeste važno, jer je to jedan od odlučujućih faktora na koji će se način te sve norme primenjivati i da će se uopšte primenjivati u praksi. Ali da ne dužim, sad bi otvorio prostor za pitanja iz publike, ukoliko ima. Izvolite. Imamo dole, samo se predstavite, molim vas. Hvala. Dobar dan, Aca Vukalović, udruženje E-sigurnost, vrlo kratko. Problem sa onima što je izlagao gospodin Lipovac nije u onome što je rekao, problem je u onome što nije rekao. Ovde uopšte, pošto mi smo se svi rodili u Srbiji, uopšte nije problematika u korupciji. Ovde je nešto potpuno drugo. Ja predlažem da gospodin Krivokapić, kao visoko edukovan čovek, izmisli novi izraz. Tranzicija bi trebalo da bude kad se klupko od totalitarne države odmotava. A kako nazvati kad se klupko zamotava? Evo, o tome se ovde radi. Pitanje je da li iko zna da li je ikada stavljen van snage akt koji je potpisao Mika Špiljak u davnom komunističkom periodu, po kome je vojna policija mogla da radi šta god hoće sa civilnim licima. Po tom aktu je inače postupljeno i posle 5. oktobra, da vam sad, kad je hapšen onaj general sa Amerikancima i tako dalje, sa njegovim šoferima. A obrazloženje i opravdanje je bio akt Mike Špiljka. Nikada nije došlo u javnost da li je taj akt ukinut. Jedino se sa gospodinom Krivokapićem ne bi složio i možda bi tu imao neki komentar da je neizvesnost neka, ja mislim da je vrlo izvesno, i drugo, ne ugrožava, da, ja pokušavam da se šalim, ne ugrožava ovo, između ostalog, kretanje Srbije ka Evropi. Tačka ugroženosti je nastala onda kad je Evropa se složila sa Srbijom da zadnje pregovaračko poglavlje bude 31. Mi to imamo između ostalog i problem zaštite kritičnih infrastruktura. Srbija uporno izbegava da priđe rešavanju tog problema. Moja lična sumnja je i zbog naziva koji je dosta prozapadni, tako i zakon mora da glasi. Možda se nekom na istoku ne bi svidalo. I šta bi sve ovde još moglo da se kaže, ali da vas ne zadržavam, ima tu i mnogo pametnih ljudi. Hvala.
Da li neko hoće da odgovori na temu špiljka? Ili više? Ajde, može. Imamo još pitanje iz publike? Ne? Evo imamo ovde, izvolite. Dejan Pavlović iz Vojnog sindikata Srbije. Mi smo jedini reprezentativni sindikat u sistemu u Vojsci Srbije, Ministarstvu odbrane i dostavili smo dosta primedbi na i na zakon o odbrani i na zakon o vojsci. Ne bih sada dužim previše, ali samo da se nadovežem na ovo, postoji još jedna izmena koja ministru daje neka ovlašćenja koja do sada nije imao, a to je u članu 121 zakona o vojsci ministar će moći, ako ovaj zakon naravno prođe, da sam određuje specifična radna mesta na koja će se moći primati civilna lica bez javnog konkursa. Smatramo da to nije baš dobro za sistem odbrane, jer svi treba da imaju ravnopravne uslove prilikom konkurisanja u sistem odbrane. Dalje, nije prihvaćeno mnogo naših predloga koje smo mi predložili, a najosnovniji je za najugroženiju kategoriju zaposlenih u sistemu odbrane, to su profesionalni vojnici. Dakle, Ministarstvo odbrane je sada predvidelo da profesionalni vojnik može da radi do 53. godine života, ali i dalje nije predvidelo da može steći uslov za odlazak u penziju. Dakle, iz tog razloga se i dešava da, primjer radi, samo u prošloj godini je preko 1600 profesionalnih vojnika napustilo Vojsku Srbije. Dalje, slažem se i za ovo što se daje ovlašćenje vojnoj policiji da radi mimo sektora bezbednosti, jer tu nema zakonskog osnova. Dalje, ovaj zakon će biti neustavan iz razloga što se zaposlenima u Vojsci Srbije ne dozvoljava pravo na štrajk, a to je suprotno članu 61 Ustava Republike Srbije, koji kaže u svom stavu 2 tog zakona, kaže da to pravo može biti ograničeno. Čak smo mi predložili u kojim slučajima bi to pravo bilo ograničeno, ali Ministarstvo odbrane jednostavno nije prihvatilo to. Takođe, mi smo predložili da, pošto su ovo već, ne znam, treće, četvrte izmene zakona i dopune zakona, mi smo predložili da se tu radi nov zakon. Ministarstvo odbrane na to reklo da će raditi za godinu dana novi zakon, pa se onda postavlja pitanje zašto bi sada radili izmene i dopune tog zakona. To su uglavnom to, a samo bih napomenuo što se prava zaposlenih tiče, da imamo još jednu kategoriju zaposlenih, a to se radi na VMA sad trenutno, je problem sa njima. To su zaposleni na ugovor o privremenim i povremenim poslovima. I primjer radi kada oni rade na ugovor o 6 meseci, pa im se taj ugovor produžava i tako ko zna u nedogled, ko zna koliko. I sada recimo imamo situaciju da ministar odbrane već 2 meseca nije potpisao ugovore za te zaposlene i primjera radi, oni u to vreme rade za prekovremene sate, koje, znači bez plate, bez prava na godišnji odmor, bez prava na putne troškove, bez prava na bolovanje i tako dalje. Imali smo situaciju da medicinska sestra sa gipsom na nozi dolazi na posao da bi primila ikakvu platu. I za godinu dana staža, za godinu dana ostvare 9 meseci staža, što je, smatramo, nečuveno. Toliko. Hvala vam. Vojni sindikati jesu naravno najzainteresovaniji za ove izmene. Zakon se najviše njih tiču i uvek daju nešto što mi ne možemo da sagledamo iz našeg ugla, što je sasvim razumljivo jer mi nismo u tom sistemu. Da li imamo još neka pitanja, komentare? Dobar dan, Marko Milošević, služba poverenika za informacije javnog značaja. Da pozdravim se učesnike konferencije. Ovde sam naprosto samo da pružim jedan dodatni komentar, a tiče se naravno nacrta zakona o zaštiti podataka o ličnosti. Prate ga brojne kontroverze, Đorđe je to prilično lepo predstavio. Postoje dve stvari koje valja posebno naglasiti. Donošenje novog zakona je obaveza koju je Srbija preuzela po akcionom planu za poglavlje 23. Tim istim akcionom planom predviđeno je da taj novi zakon bude baziran na modelu koji izradi poverenik. Poverenik je prvi put tokom 2014. a drugi put tokom prethodne godine uradio model novog zakona o zaštiti podataka o ličnosti.
Ovaj poton je u dva navrata stavljao vlade na raspolaganje. Nažalost, nacrt koji smo imali prilike da vidimo nema mnogo dodirnih tačaka sa ovim izrađenim modelom. Nacrt je nešto što bi se moglo karakterisati kao loš prevod dva evropska dokumenta sa nekim nedostacima, da je propuštena prilika da se neke stvari regulišu. Među ostalima, ko je poverenikov model kao nešto što će biti deo, što je trebalo da bude deo nacionalnog zakonodavstva, predviđa. Jedna od stvari, recimo kao karakteristično, jeste problem video nadzora, koji do sada nije uređen, neće biti uređen ni predviđenim nacrtom zakona. Ajde, toliko za sada. Hvala. Hvala. Da li imamo još? Imamo ovde. Izvolite. Hvala, Nikola Lunić, Demokratska stranka. U Zakonu o vojsci prilikom konkursa za prijem u radni odnos u vojsci Srbije, jedan od uslova je da kandidat donese potvrdu da nije politički organizovan, znači da nije član niti jedne političke stranke. Ja smatram da je to ugrožavanje ustavnih prava građana. Zašto? Zato jer od 100 prijavljenih na jedno mjesto za koje se prima samo jedan kandidat, 99 kandidata koji će biti odbačeni, njima se ugrožava ustavno pravo političkog organizovanja. Prema tome, smatram da, ne sporeći da u Vojsci Srbije ne treba da bude političko organizovanje, smatram da nakon završetka konkursa od kandidata koji su primljeni, može se zahtijevati da donesu potvrdu da nisu politički organizovani, odnosno ukoliko jesu da se isključe iz političkih stranaka. A ne da svim kandidatima koji žele da konkurišu na neku poziciju, da se traži eksplicitno i time ugrožava, naravno, ponovit ću, ustavno pravo građana. Osvrnio bi se na konstataciju gospodina Lipovca da rekli ste, gospodina Lipovac, ja ne bih podcjenjivao državne službenike. Ja nisam uopšte čuo da ovdje niko podcjenjuje državne službenike, čak da pače. Smatram, molim? Da, ja smatram da državni službenici su izuzetno sposobni ljudi kojima integritet njihov ugrožava politička elita koja je postavljena na te dužnosti. I tu smo zajedno, po meni, to je neki moj komentar, tu smo zajedno da ograničemo ta diskreciona prava te političke elite, bez obzira u kojem periodu i u kojih stranaka, uključujući naravno i moju Demokratsku stranku. Tu se uopšte nemam nikakvih dilema. Znači, političke elite treba da se odreknu dijela diskrecionih prava koji pokušavaju da prigrabe. Samo toliko. Hvala. Važi, hvala. Da li imamo još neki komentar, pitanje? Evo, može, dopuna, komentar. Ja sam, malo pre sam zaboravio da kažem da kad su rađene 2015. izmjene i dopune zakona, zakonska obaveza je bila da su u roku od 90 dana donesu i podzakonska akta. Što naravno nikad nije ispoštovano, 2016. su tek ušli u izmenu nekih podzakonskih akta. I primjera radi, tada je urađen pravilnik o platama zbog koga je Vojni sindikat Srbije i ušao u protest novembra 2016. kojim su znatno narušena i standardi i prava pripadnika. Takođe, pravilo o vojnoj disciplini i tako dalje. Napomenut ću samo da Vojno disciplinski sud sudi po krivičnom zakonu, a da ga Ustavni sud ne prepoznaje kao sud. Evo sad smo imali situaciju da predsjednik Vojnog sindikata Srbije sudio Vojno-disciplinski sud, zato što je govorio na protestima, pa je kažnjen vraćanjem u prethodni čin. Hvala. Imam još neko pitanje, komentar. Da, jeste to veliki problem, nedonošenje podzakonskih akata, i to nije, mislim, specifično samo vojske i odbrane, tu imamo slučaj i u policiji. I još jedan problem vezan za donošenje zakona, što uvek na kraju piše za realizaciju ovog zakona nisu potrebna dodatna sredstva, što je potpuno, ja bih se usudio kažem, glupost u većini slučajeva. Imamo primer i sa policijom, koliko je uopšte usvojeno podzakonskih akata i da li je nešto usvojeno, na primer?
Pa ovako, što se tiče znači, novog zakona o policiji iz 2016. godine, trebalo je da se usvoje negde više od 40 podzakonskih akata. Sad ja tačno broj koliko je usvojen ili nije, ali jedan deo podzakonskih akata nije usvojen i pre svega onaj deo koji se tiče rada sektora unutrašnje kontrole. Znači tu je prema zakonu o policiji predviđeno, ja mislim, 3 ili 4 podzakonska akta i ti akti nikad do sada nisu usvojeni, međutim tu se nastavlja tradicija od starog zakona o policiji iz 2005. godine, za koji čak polovina podzakonskih akata nije usvojena i ono što je sad dodatan problem oko samog sprovođenja zakona o policiji jeste da se podzakonski akti koji su važili za stari zakon sada primenjuju, jer novi nisu usvojeni. Jer je tu sam zakon o policiji bio ovako dosta, novi dosta bio fleksibilan. Ono što je zanimljivo, ove izmene i dopune predloga zakona o policiji dovodi nešto sasvim novo, odnosno da se produžava rok za usvajanje podzakonskih akata, znači ranije je bilo godinu dana, a sada je to 2 godine. Znači daje se još jedan period, dodatni period, znači od 2 godine kako bi zakon bio u potpunosti operativan, mogao da se funkcioniše i da se primenjuje. I ono što je neka naša preporuka, i to nije, nije samo naša, dosta organizacija civilnog društva, ja čak mislim da i Narodna skupština osvojila neki odgovarajući dokument oko toga, jeste da se prilikom usvajanja zakona predlože i svi podzakonski akti, kako bi i diskusija, znači u samoj Narodnoj skupštini bili bila mnogo dublja i onda sagledao bi se ceo proces kako bi se neka odredba na neki stav zakona sprovodio, a ne ovako da se usvoje zakon koji je najbolji, reforme teču, tako dalje, i onda se ne usvajaju podzakonski akti i onda se postavlja pitanje na koji način se uopšte on sprovodi u praksi. Hvala Saša. Katarina, u vojnoj policiji imali smo jedno pitanje, da li imaš neki komentar? Ja mislim da je jasno sasvim da vojna policija nema pravo da hapsi civile i da to je opšte mesto 2002. godine kad je i vojna policija funkcionalno izdvojena od vojne službe bezbednosti. Imali smo naravno slučajeve da ona jeste hapsila po nalogu ministra civilna lica i na to smo mi reagovali. To se radilo o vremenu pre vladavine SNS-a. Tako da mislim da to ništa nije sporno. I upravo je Katarina iskrenula pažnju da ove izmene i dopune zakona su zapravo povratak na neka vremena u toj oblasti u 2000. godine. Takođe bih hteo samo gospodinu Luniću da skrenem pažnju da član Ustava, ja mislim 55, zabranjuje pripadnicima policije i vojske da budu članovi političkih partija. I ja pretpostavljam da je otudi ta odredba koju ste vi komentarisali, to rešenje. Možda jeste to što ste vi pomenuli osnov za pokretanje neke rasprave, pogotovo u pogledu izmene ovih rešenja Ustava koje nam predstoje. Da, ali ako Ustav zabranjuje da neko ko je član, odnosno ko je zaposlen u policiji i u vojsci, bude član partije, onda da, eventualno možemo se složimo da se odrekne tog članstva u političkoj partiji kad bude zaposlen. Ja sam govorio o 99 ljudi koji konkurišu za rad u vojsci, a odbijeni su na konkursu. Ne govorim o onom jednom koji je primljen. Znači, tim 99 koji su odbijeni i koji nikad vjerovatno neće raditi u vojsci, njima se uskraćuje pravo političkog organizovanja, a nikad nisu bili pripadnici vojske. Samo su konkurisali. Jasno, da, to je pre stupanja, da, pre zaposlenja, da, jasno, okej. Okay. Da. Ali još neko od govora? Pa da, ja bih malo da se vratim na video nadzor i ove jako dobre komentare koje su došle od Marka, ja stvarno nisam stigao
da obradim sva pitanja, pošto kao što možete samo pretpostaviti, ona se tek pojavljuju. I ovo pitanje video nadzora je recimo indikativno. Zašto? Zato što treba da imate situaciju, i o tome mediji pišu, vrlo interesantna ta situacija, da imate po gradu Beogradu neke nove kamere. I moramo da razumemo da sad kamera više nije to kao nešto snima, pa kao ko je ušao, šta je ušao. Te kamere, ako imaju visoku rezoluciju, mogu da prikupljaju biometrijske podatke, što je poseban nivo obrade. E sad ne znamo uopšte ni koja rezolucija ni ko je postavio te kamere, ni za koju svrhu, ni koje podatke će prikuplja, niti je to prijavljeno bilo gde, a onda poverenik otvori nadzor, piše MUP-u i piše gradu, svi kažu to nije naše. Razumete? A suštinski ono što jeste bio zadatak naše države prilikom donošenja novog zakona da uradi baš nova pravila za video nadzor, konkretno, i to je ono što je poverenik uradio u modelu zakona, a naš, da kažemo, radna grupa koja je imala, koja je verovatno i plaćena za taj posao, to nije uradila, to je propustila za razliku od neke Austrije i tako dalje. I te, kažem, to samo pokazuje razmere koliko, i kada dođemo na ovo pitanje, šta predstavlja ova obrada od strane nadležnih organa za sprečavanje istrage, otkrivanje krivičnih dela, izvršenje krivičnih sankcija, uključujući sprečavanje i zaštitu javne nacionalne bezbednosti? Da li je video nadzor posebno od strane MUP-a ili, da kažemo, na javnim površinama može da pođe pod ovo? Ne može da prođe pod ovo. To ostaje pod osnovnim zakonom suštinski, zašto taj video nadzor ima neku drugu svrhu i tako dalje. Sad tu se otvara gomile i gomile novih tema, novih problema koje tek započnemo. Zato kažem, kod vas je s ovim temama je fine tuning, što je jako lepo, a ovo je jedno more bez dna. I na kraju samo da zaključim gde je ključan problem, zapravo i to je ono što sam propustio. Vi imate vamo s druge strane predlog zakona o evidencijama u sektoru unutrašnjih poslova koji je od septembra 2017. godine već u Skupštini. A to je neki zakon hijerarhijski dole na dnu koji mora biti usklađen sa ovim novim zakonom. I ne možemo da prvo donesemo zakone koji su hijerarhijski niži, pa onda zakone koji su hijerarhijski viši, a onda ovaj niži neće biti usklađen, neće biti procenjen u skladu sa onim sa čim treba i mora da se uskladi. Jel? Tako da zapravo moramo i te neke zakone, kao i zakon o DNK i zakon o jedinstvenom matičnom broju, da povučemo nazad, da usvojimo novi zakon, pa onda njih, da usvajamo razmišljajući o tome kako će se uklopiti uz hijerarhijski više akte. Mislim, ovo je sad objašnjavanje neke obične logike, jel, normativnog sistema i hijerarhije propisa i značaja toga, ali mislim da je to zapravo ključno da bi mi išli napred, a ne samo da bi donosili neke akte, pokušavali da proturimo to u Briselu kao da smo nešto uradili, jer Brisel na ove stvari neće pasti na taj način. Hvala Đorđe, nažalost moramo da završavamo hitno ovu javnu raspravu. Ja neću izvoditi neke opšte zaključke, jer se nismo složili po nekim pitanjima, što je dobro, i pretpostavljam da postoji još prostora za nove rasprave. Ja koristim ovu priliku da vas pozovem 13. februara da dođete na ovo isto mesto, jer razgovaramo o izmenama Ustava u oblasti sektora bezbednosti i zašto je to važno urediti Ustavom.